desila mi se neverovatna stvar. Krenem dođem do jednog jezera i na njemu vidim ogroman broj patki. Međutim, ja kod sebe imam samo jedan jedini metak. Već imam problem. Pozvala sam jako puno prijatelja na ručak i trebalo bi da uhvatim sve njih. A sa jednim metkom nije baš izvodljivo. Razmišljam ja tako šta bih mogla da uradim i setim se da u rancu imam jedno parče slanine. Uzmem lepo to parče slanine, vežem ga na udicu, bacim ga i sačekam prvu patku. Ona lepo to parče proguta, prođe kroz nju i izađe na drugu stranu. Naiđe druga patka, proguta to parče, parče prođe i kroz nju. Naiđe treća patka, proguta to isto parče. I tako ja jednim jedinim parčetom slanine nahvatam svih 6 patki. Lepo uzmem taj lanac, prebacim ga preko vrata i ponesem sa sobom. Sasvim zadovoljna onim što sam uradila. Međutim, na putu shvatim da su patke ipak žive. Digle su krila i krenule jedna po jedna da mašu i da lete i samim tim podignu i mene u vazduh. Svako bi se šokirao u tom trenutku. Međutim, ja to shvatim kao čak pozitivnu stvar jer ću ja praktično da odletim kući. Kako smo došli do kuće, shvatim da imam problem. Kako sleteti? Kako sada da se spustim dole? I onda se ja setim odlične ideje, krenem jednoj po jednoj da zavrćem glavu. I tako se malo po malo spustim direktno kroz odžak na sred kuće.